Dragi prijatelji, gledalci, slušalci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Digitalk. Ja sam vaš domaćin, Vlada Kovač, a moj današnji sagovornik biće Nenad Sićević. Kada pomenemo Nenadovo ime u zajednici, svi odmah znaju da ćemo pričati o employer brandingu, s tim što ćemo danas imati jedan poseban osvrt i ugao kada je employer branding u pitanju, pričat ćemo upravljanju employer brandingom u doba krize. Znači, jedna vrlo aktuelna tema, tako da sam siguran da nas čeka fenomenalan razgovor sa Nenadom. Naravno, pre nego što krenemo u današnju epizodu, imamo tu par stvari koje želimo da podelimo sa nama, neke od njih su veoma važne za nas, poput velikog Digitalk događaja u Zrenu koje nas očekuje 20. do 23. aprila. 20. i 21. imamo e-commerce days, najveći e-commerce događaj u zemlji u toku godine. Ukoliko vas zanima oblast elektronske trgovine, Zrenjanin je tih dana pravo mesto za vas. Naravno, od 21. do 23. aprila velika Digitalk konferencija, jedan od dva velika Digitalk događaja u toku godine koji ne želite da propustite. Pogledajte na našem sajtu šta smo sve to pripremili i nadam se da ćemo se družiti u Zrenjaninu u velikom broju. Kada je podcast u pitanju, opet se vraćamo na tu tematiku i dalje mala molba sa naše strane. Pretplatite se na naš YouTube kanal, kliknite na ono zvonce, veoma nam je važno da pratimo kako raste Digitalk zajednica. Za sve vas koji slušate, podsjetnik da smo prisutni na svim streaming platformama. Uvek sam vam tu dostupan i putem maila, pišite na info@digitalk.rs, vrlo brzo i vrlo rado odgovaram na sve vaše poruke, predloge, sugestije i naravno i kritike. I na samom kraju ovog uvoda, red je da zahvalimo svim onim kompanijama koje su prepoznale vrednost u onome što radimo i podržale Digitalk. Na prvom mestu tu je MTS, naš pokrovitelj u 2023. godini, i skrećemo pažnju na jednu od njihovih fenomenalnih usluga, svakako u pitanju je MTS Butler. Kada vam treba pomoć prilikom izbora ili aktivacije bilo kog od MTS servisa iz digitalnog ekosistema, MTS Butler vam pruža svu pomoć koja vam je potrebna. Bilo da želite da aktivirate novi ili upravljate postojećim servisom, vaše je samo da ga pozovete u bilo kom trenutku. Veliku zahvalnost naravno dugujemo i našim partnerskim kompanijama, Mastercardu, Ananas e-commerce-u. Kada pomenjemo Ananas, ne zaboravite njihov projekat Kliknite s kupcima. Ukoliko želite da u vašem gradu vidite Ananas karavan i pričate na temu elektronske trgovine, posetite link kliknite s kupcima.ananas.rs i postoji veoma velika šansa da vas Ananas karavan, koji Ananas organizuje u saradnji sa MTS-om, poseti upravo vaš grad i da čujete neke vrlo zanimljive priče iz ove tematike. Naravno, zahvaljujemo se i prijateljima iz OTP banke za podršku podcastu i preporučujemo vam OTP mBanking aplikaciju, a posebno da probate opciju ciljena štednja, koja vam daje mogućnost da otvorite poseban štedni račun namenjen baš za ono što želite. OTP mBanking aplikaciju možete preuzeti sa linka koji se nalazi u opisu ove epizode. Veliku zahvalnost naravno Ideja online prodavnici. Kada pominjemo Ideju, ne zaboravite na promo kod Digitalk 500, omogućava vam da ostvarite 500 dinara popusta prilikom posete Idejnoj online prodavnici. Dolazimo i do naših prijatelja, zato vam poručujemo da snimate oštre fotografije i videe od sumraka do svitanja sa Samsung Galaxy S23 Ultra modelom. Najnapredniji senzor kamere kod Galaxy uređaja i najbrži procesor zajedno se prilagođavaju slaboj osvetljenosti i smanjuju šum. Čak i sočivo kamere daje svoj doprinos smanjujući odsjaj. Zaista fenomenalna kamera. Hvala drugarima iz Samsunga. I na samom kraju, naši drugari iz Finese će svakako i u ovoj epizodi dvoje vas obradovati sa dva primjerka svojih knjiga, a za sve vas ostale ostaje da važi promo kod Digitalk koji vam na Finesinom sajtu omogućava 10% popusta na već onako snižena izdanja. Sada krećemo sa današnjim epizodom. Ćao Nenade, dobro mi došao u Digitalk. Bolje te našao, Vlado, hvala na pozivu. Ja i ti danas ćemo da pričamo o jednoj temi koja je samo po sebi onako nosi neki sivi turbni oblak iznad sebe, kao pričat ćemo o toj nekoj krizi, pre svega u IT industriji, u kontekstu employer brandinga i onome čime se ti tvoje kolege u agenciji Storyline bavite, ali ja verujem da će ton današnjeg razgovora biti i više nego pozitivan, pa da ćemo te oblake uspeti onako da razbijemo, ali
za početak, ja ću tebe da zamolim da nam se predstaviš u dve rečenice onako kako neka naša nepisana pravila nalažu, a naše pratioce ću da zamolim da ostanu uz celu današnju epizodu, da nas isprate do kraja, jer ćemo eto na samom kraju epizode imati neke novitete i benefite za sve one koji nas budu ispratili, budu radoznali, uputili neke komentare. Nenad će imati nešto posebno da ponudi kao sagovornik. Ja sam ti unapred zahvalan na tome. Nema na čemu, zadovoljstvo mi je. Jel mogu se predstaviti u jednoj rečenici? Apsolutno. Kao što kaže u mom potpisu maila, posle ću da elaboriram zbog čega je to tako, ali ja, ono što sam shvatio s godinama, da sam ja zapravo the guy you call when you want to get the job done. Da se izrazim tako engleski, ono filmski, što bi se reklo, malo na našem, kao momak za sve, malo onako ima različite konotacije, pa kao bolje zvuči profesionalnije na engleskom, ali tokom svoje karijere, evo 10 plus godina u marketingu, sam shvatio da i ljudi oko mene, naravno, da sam ja taj go to guy, osoba koja može da reši neki problem i da nisam od onih koji ustuknu ispred nekog izazova koje je ono, da li neka konfliktna situacija u smislu neki možda neprijatan razgovor, na što ljudi često se vraćaju koracima unazad, i onda je uvijek bilo u fazonu, ali može neko ti reši, može, kao reši će ti Nenad, to je sičko kolokvijalno, kako mi ljudi znaju, bliski, kao reši će ti on to, znaš, zovi njega, znaće, videće, snaći će se. Sad mislim da je razlog tome što nekako po prirodi nisam paničar, i to mi je mnogo značilo i u event industriji i poslu u privatnom biznisu. Bukvalno nemam te momente ono kao šta je najgore što može da se desi, znaš, postojiš neko pitanje, pa hoću li umreti ovde ako pozovem ovu osobu i kažem da nešto nije bilo u skladu sa dogom, pa neću, znaš, i onda tako nekako me prati to bukvalno kroz celu karijeru, da stvarno nemam problem da ono zagrizem i da završim posao šta god da treba i da nađem način u krajnjem slučaju, tako da je to ono. Moram ti priznam, baš bih voleo da radim na nekom projektu zajedno s tobom, jer ja sam sve suprotno, ja sam ultra mega giga paničar, ja uvijek mislim, ono, samo najgore će se desi, da. Pomrećemo, stiže apokalipsa, pogotovo je to malo nezgodno kad si u event industriji, ali dobro, mislim, ima nas raznih, ali definitivno to što ti radiš, posebno poslednjih par godina, onako dolazi u fokus javnosti, i ja sam ono, da kažem, imao sam te odavno na radaru da napravimo razgovor u Digitalk podcastu, ali evo sad nam se nekako prirodno nametnula tema, mi ćemo svakako pričati i malo šire o employer brandingu, šta vi to sve tačno radite, kako ti uopšte vidiš employer branding, ali obzirom da smo trenutno u takvom periodu da svaki dan nam stiže neka nova vest, neka nova informacija, pre svega sa američkog tržišta kada je u pitanju Silikonska dolina, njihov IT industrija i startup scena, da je to, da kažem, predstavlja se kao jedna velika kriza, možda čak i veća u odnosu na ono iz 2008. kada je ekonomija u pitanju. Mislim da u tom kontekstu trebalo bi danas da pričamo o employer brandingu u doba krize, jer evo, mi smo nekako posredno zakačeni tom nekom krizom, zato što eto, organizujemo konferenciju koja je suštinski jedna IT konferencija, i moram priznati da se vrlo oseti u komunikaciji sa našim partnerima da svi su nekako uplašeni, rezervisani. Da, neko grč stanje, tako mi deluje. Da, grč stanje svi, svaka ono, čast. Da nije kao, čak nije ni krenulo toliko loše, niti se nešto epohalno dešava u ovom momentu, ali kao da su svi u tom nekom stanju ono borbene gotovosti, grča pripravnosti. Ajde, povišena borbena gotovosti. može i tako. Tako da eto, to će biti fokus našeg današnjeg razgovora, ali da krenemo negde iz početka, da damo našim gledaocima, slušaocima kontekst iz koje ćemo danas razgovarati. Prvo da nam se malo, da kažem, šire predstaviš tvoj ono background, a onda ćemo popričati i o
tvojoj agenciji, čime se vi to zapravo bavite, kakve vi imate to pristupe celoj ovoj tematici vezano i za employer branding, pa ćemo polako da krenemo da razvijamo temu. Može, super. Ovaj, jako se radujem u ovom razgovoru, to da kažem ovaj, i ovako dok su kamere upaljene. I hvala ti puno na pozivu, jako mi imponuje i imponuje mi to što ćemo baš govoriti o tim nekim specifičnostima teme, jer ja mislim da u suštini, bez obzira na krizu, aj kažemo tako, biznis ne može da stane i neće stati i život isto tako, tako da je samo moment prilagođavanja i traženja načina na koji će, ajde kažemo, da se nastave stvari, da se razvijaju u pravcu koji ovaj, mi želimo. Što se tiče mene lično, ja sam ovaj fonovac. Još jedan u nizu. Još jedan u nizu. Završio organizacione nauke, marketing me vozi bukvalno ceo život. To je taj moment doživljavanja nekih, aj kažemo, reklama pre svega, znaš, i ceo taj koncept oko toga. Ja se recimo svake godine radujem da vidim kakve su to reklame koje se izbacuju za Super Bowl, iako kao mi, aj tek zadnjih godina se nešto više ložimo na američki fudbal, ali Super Bowl kao takav, kao taj koncept plasiranje ono, ne znam kako to nazovem, festivalskih ovaj, reklama i tako dalje, ima tu mnogo toga i to su neke stvari koje su me ceo život ložile i zato sam bukvalno i ušao u marketing sa svojih nekih 17-18 godina, ali kad kažem ušao u marketing, mislim ono promocije seca i znaš, pultove, radi, svi smo mozi, na isti da, ali je to za mene bilo ono vanserijsko ovaj, iskustvo i doživljaj i mnogo mi je pomoglo, recimo ja sam u tom periodu zarađivao novac s kojim sam platio tu prvu školarinu posle dok je to bilo, posle budžet, levo, desno, te sve stvari, ali mi je mnogo značilo za neku ličnu afirmaciju vrednosti. Tako da celu negde karijeru, ne karijeru, nego zapravo te studentske dane sam proveo tražeći način da nešto radim, da se ostvarim na neki način. Ja recimo sad iz ove perspektive sam možda napravio grešku što tu svoju energiju nisam kanalisao možda u neke studentske organizacije i to što sad vidim kao vrlo značajno i validno, ali meni u tim danima bilo kao, ti trebaju pare, hoćeš da radiš, ti idi na građevinu, nosi, znaš, imaš 18 godine, idi i vozi, idi, znaš, tako da sam ja takve poslove radio i gradio sebe kroz to. Nakon faksa, to je tu negde pri kraju faksa, upadam u ovaj, bukvalno u marketing, krećem da radim u marketing agenciji i to je zapravo bilo ono najznačajnije neko iskustvo koje vrednujem i dan danas iz prostog razloga što, evo sad, bavimo se employer brandingom, znači nekom vrstom komunikacije i kreative okrenuto ka tržištu rada, zaposlenima, načinu funkcionisanja organizacije, kulture i tako dalje. Onda ja sad kad pogledam svoj put pre tih 10 i nešto godina, i danas taj pristup, znači ljudi ono mogu tadašnjeg uzrasta, znači kad stavimo u paralelu, to je potpuno neki drugi mindset kako ljudi biraju poslove, počinju da rade i tako dalje. Ja sam tad radio za neki novac koji je bio ono ni približno zadovoljavajući, ali sam bio toliko, aj se kolokvijalno izlazim, napaljen na posao jer sam hteo da naučim, da radim, da se trudim, da. Znači ono bukvalno mi novac nije bio ni na radaru tada, sad iz ove perspektive uviđam greške u tome, ali znaš kad ono pogledam unazad i drago mi je da je tako bilo, znaš, nemam neka kako bih rekao kajanje ili bilo šta slično, jako mi je drago što sam prošao taj put i ono što je preporuka sada mojim generacijama, da kada pogledaju svoj put unazad, ako je bio tako ajde kažemo dinamičan kao moji i ove generacije koje dolaze, stave u perspektivu. Znači, mi smo dužni kao potencijalni lideri i menadžeri da iz tih svojih iskustava koje nisu bila najsjajnije izvučemo ono najbolje i da mlade generacije poštedimo tih loših stvari i da mi njih usmeravamo na osnovu toga šta smo mi naučili. Mislim da je to stvar koju mi moramo da imamo, koju moramo da imamo u sebi. Nakon nekoliko godina rada u agenciji na stvarno najrazličitijim projektima, tamo sam radio i analitike, izveštaje od po 20.000 redova za neke prodajne procese, što je bilo ono fascinantno, naučio Excel ono vrhunski kako da posmatram podatke, nakon toga i neka kreativna rešenja, jer se ja uvek gurao tu, ako ima neka kreativa, ja sam uvek hteo da budem deo toga, jer me to ono suštinski najviše zanimalo sa aspekta marketinga i u tome svemu i naravno event industrija i gomila najrazličitih evenata i onda sve to kad kao pogledaš taj buket različitih stvari me je
nekako me oblikovao za dalje. Ja sam možda čak i prerano krenuo u sopstveni biznis. 28 godina sam imao u trenutku kada sestra moja i ja pokrećemo Storyline. E sad, kontekst te priče, pošto ove ljudi često vezuju Storyline samo za mene, postoji tu lepša strana Storylinea, nežnija, koja ne voli da se snima, koja, to je moja sestra Jovana. Jovana i ja smo, ajde kažemo formalno, 2018. registrovali firmu, ali 2017. smo mi krenuli da koketiramo sa kreativnom industrijom da vidimo gde to mi možemo sebe da pozicioniramo. I Jovana dolazi iz backgrounda arhitekture, to jest ona je formalno završila arhitekturu, ali je ona preko 10 godina u grafičkom dizajnu. Ja u marketingu, odrasli smo zajedno, ono fun fact za nas jeste da su naši očevi rođena braća, Jovana je 7 dana starija od mene, mi smo isto godište i onda znaš to kad iznesemo ljudima, ljudi se prvo istripuju kao kako ste blizanci, 7 dana razlike, znaš kao nije to slučaj i onda ono, tačno viš kako im se menja grimasa kada pomisle ok, čale, nešto tu, znaš, kako 7 dana, znaš, i onda mi objasnimo to i to je zapravo jedan mnogo cool icebreaker postao za nas. Jovana i ja tokom svog odrastanja smo se bavili crtanjem, to jest volili smo da crtamo, s tim da je ona tu svoj talenat negovala, ja sam otišao u ove formalnije stvari, međutim kada smo krenuli Storyline, mi smo inicijalno krenuli kroz crtanje, ilustracije, dizajn tog tipa da primenjujemo taj neki tradicionalni pristup dizajnu i kako smo, aj kažemo, krenuli da generišemo neku pažnju na sebe u tom periodu, dosta kompanije je bilo u fazonu, jel vi možete da uradite i ovo za nas, jel možete i ovo, da. Možete i ovo, a to su bile srodne stvari, prvenstveno meni, doduše i Jovan, jer je ona radila u izdavaštvu dugo, tako da print, komunikacija i sve je bilo vrlo poznato, jel smo mi nekako prirodno uplovili u taj svet marketinga, da tako kažem, u naj ono prepoznatljivijem smislu za ove prostore marketing agencija, gde mi 2018. se upoznamo sa employer brandingom kao nekom novom sferom poslovanja. Mogu slobodno kažem da je to bilo, aj kažemo, i negde na početku povoja te oblasti kod nas i od tada smo involvirani u projekte. Nismo, moram priznati, nismo odmah prepoznali tu šansu, iako, to jest, prepoznali smo šansu, nismo odmah odreagovali, radili smo i najrazličitije, ono, kažemo, tradicionalne marketing projekte, ali nas je uvek to vuklo, uvek ta cela priča specifičnosti employer brandinga, načina komunikacije, ceo taj marketinški pristup i tako dalje, tako da od tada smo u oblasti i zadnjih par godina smo vrlo fokusirani da pokušamo sebe da pozicioniramo kao eksperte u toj oblasti i mislim da jesmo uspeli u tome i da smo se izdvojili u celom regionu kao agencija koja je specijalizowana za te projekte. Da. I onda mene ljudi kad pitaju, kao ajde objasni šta je Storyline, Storyline je u biti marketinška agencija, kreativna marketinška agencija fokusirana na employer branding projekte. Tako da je to ono, u najširem smislu marketing, jedan sloj ispod kreativa u marketingu, još jedan sloj ispod i dublje employer branding projekti i sve stvari usmerene na, aj kažemo, tržište rada, zaposlene, kompanije, kulturi i tako dalje. Pazi, ajde da taj deo o backgroundu zaključim. Vi ste definitivno jedna vrlo zdrava priča i drago mi je što to je to porodičan biznis izvorno i na osnovu ovog što si rekao da vi imate jedan vrlo prirodan rast i razvoj, definitivno se jeste istakli, to je jedan i od razloga zašto mi danas ovde pričamo, prosto ako pričaš danas u Srbiji i ono, pretpostavljam i u regionu o employer brandingu, da ne može da prođe taj razgovor da se ne pomene tvoje ime ili ime agencije. Tako da u tom nekom kontekstu mislim da ste ono stvarno u pravom trenutku ušli u tu kategoriju. Ajde sad kad si ti sad voleo bih sad u narednih ono par minuta samo da pokrijemo taj deo pa da krenemo onda da razvijemo priču oko employer brandinga. Pošto si ti rekao da ste vi i kreativna agencija. Kako to danas izgleda biti kreativna agencija u celom ovom nekako okruženju? Kako se to uklapa sa employer brandingom i zašto bi bilo logično da neko angažuje agenciju, da li vas ili nekog drugog, jer mislim, ajde ono prosto pošto se tu svi krećemo, mi smo relativno malo tržište,
imamo i druge agencije koje su komunikacione, digitalne, marketinške, kreativne, koje su možda malo više zašle u tu sferu, prepoznale su to polje kao njima interesantno da mogu tu da se razvijaju, pa u tom nekom opštem smislu, zašto je tvoje mišljenje ili mišljenje vas iz Storyline-a, zašto je nekome benefit da angažuje agenciju ukoliko želi da se bavi na nekom zbiljem nivou employer brandingu. A onda ćemo, ajde da kažem, taj deo zaključiti ti nekim vašim pristupom, čisto da vide ljudi kako, kako ti razmišljaš, pa ćemo, kažem, onda krenuti da razvijemo priču o employer brandingu, ali evo, da pokušamo neki desetak minuta to nekako da spakujemo. A mnogo toga sam rekao, a? Prirodno je pre svega da podrška u ovom vidu biznisa i razvoja biznisa budu marketing agencije pre svega. Znači sad je samo, sam si rekao, znači ima komunikacione agencije, digital agencije i tako dalje, znači employer branding kao oblast jeste samo još jedna od kategorija koja se trenutno razvija. Sad nešto najsvežije, najsličnije, ako bi mogao da uporedim, iako nije za poređenje, je kad je krenuo hype recimo sa digital agencijama pre, pa eto, pre tih 10-15 godina, tad je bio moment to kao, znaš, kao svi rade neki digital i sad taj digital u biti jeste vrlo široka oblast, ali kao tu su se onda vremenom isprofilisale agencije. E to meni deluje da je sad employer branding, jer employer branding kao sama oblast je dosta široka koja u okviru sebe ima različite podkategorije kao što su interne komunikacije, eksterne, employee satisfaction, employee engagement i tako dalje, sve te, aj kažemo, neke grane unutar funkcionisanja kompanije, kompanijska kultura i tako dalje, utiču na samo pozicioniranje kompanijskog brenda na tržištu. Tako da, s tog aspekta je vrlo prirodno da kompanije traže podršku od agencije, to jest da se marketing agencije prisvajaju u okviru te kategorije, zato što smo mi kao marketari vrlo svesni da je marketing pre svega podrška biznisu. E sad, kod nas ljudi mislim da nemaju dovoljno razumevanja za to, pa ću probati to da ukratko objasnim. Znači, važi ona stigma, marketing troši pare, prodaja pravi pare. Ali koliko će prodaja da napravi novca, zavisi od upliva marketinga. To jest, ako marketing radi kako treba, onda će to biti investiran novac. Ukoliko marketing ne radi kako treba, to su potrošene pare. Ajde kažemo, da tako probam da objasnim. Iz tog razloga je pristup samoj realizaciji projekata podrška biznisu. Znači, employer branding treba da bude podrška konkretnom razvoju biznisa kroz HR i kroz marketing. Ono što je meni, što ja, aj kažem, uporno pričam, što si sigurno i ti negde zakačio, kao i verovatno naši slušalci, mi vrednujemo tezu da je employer branding oblast koja se nalazi u zlatnom preseku HR i marketinga i nama je malo muka od tog svojatanja i obraćanja pažnje na to gde ta oblast treba da upadne, da li će upasti u HR ili će upasti u marketing. Mislim da generalno to nije toliko važno koliko je važna primjena i način pristupanju projekata koji se tiču te oblasti, njihovom razvoju. To mislim da donosi daleko veću vrednost nego samo, aj kažemo, pozicioniranje gde spada. Jer pristup je marketinški, a ciljna grupa je, aj kažemo, ljudska, HR koji se nalazi unutar kompanije. E sad da se vratim na to zašto je važno da budu angažovane agencije. Kod nas, ono što smo mi primetili na tržištu, employer branding rola u kompanijama je često nalepljena rola na neki scope of work koje osobe već imaju, uz dužno poštovanje i čast izuzecima određenih kompanija gde se zapošljavaju ljudi samo sa tom rolom, ali je prvenstveno ta situacija, znači tebi na tvoj neki obim posla koji već imaš se dodeljuje neki novi obim, neki apstraktan obim koji sad ti treba da realizuješ, a nemaš do kraja ni jasne ni resurse kako to treba i šta tu treba. I zbog toga je jako važno da imaš agenciju pored sebe da ti olakša ceo taj proces. E sad, šta je problematika? Što često employer branding upada u role HR sveta koji u svom iskustvu često nisu navikli na podršku agencije i ne znaju šta to podrazumeva, dok marketari znaju kako delegirati stvari i koje to delove biznisa pokriva agencija i kako se sa time zapravo koordinira i rukovodi. Mislim da tu ima sa strane HR-a nekih poteškoća da oni zapravo shvate da je agencija velika pomoć u realizaciji svega toga i pozicioniranju brenda. Pogotovo to što mi kao agencija imamo tu
komparativnu prednost da mi gledamo šire. Iz prostog razloga što mi radimo sa najrazličitijim kompanijama koje se susreću sa istim ili sličnim problemima i onda ti to kad staviš u neku perspektivu, zapravo mi kao eksterni saradnik imamo bolje poznavanje i uvid u neke stvari nego ljudi koji su unutra. Jer ljudi koji su unutra, to jest kompanije same po sebi imaju tendenciju da te ukalupe u neke procedure, protokole i tako dalje, a ti sa aspekta eksternog partnera vidiš širinu, vidiš šire i vidiš neke mogućnosti koje bez obzira na ta uklapanja u formate mogu da se iskoriste. I to je zapravo velika prednost koju ono rad sa agencijom donosi kompanijskom razvoju sa aspekta pozicioniranja svog brenda. Druga stvar koja je tu jako važna jeste što ne znam koliko su ljudi svesni kod nas da se bave employer brandingom, bez obzira da li to formalno postoji ili ne, utisci o kompaniji, način komunikacije, ljudi koji tu rade, sve to utiče na employer branding i to je zapravo lepota ove oblasti, jer kao tebi ako nije stigla plata na vreme, to je ono loš employer brand, ti se time baviš loše, to radiš, znaš, ono. Tako da treba to negde analizirati. Tržište u povoju i u razvoju i dalje nije to sve leglo, jer imamo situaciju da HR-ovi znaju da im treba, jasno im je da im treba, ali ne znaju kako da primene i kako da iskoriste resurse koji su im dostupni, da li će to biti resursi koje dobiju od kompanije u vidu nekog budžeta, alata i tako dalje, ili resursi sa aspekta agencije, a s druge strane još jedan, kažemo, challenge, ono što voli da se kaže u zadnje vreme, jeste to što decision makeri sa aspekta top managementa i kompanija često ovu oblast vide kao trošak umesto kao investiciju. Jer ono kao gledamo kao zašto trošimo novac na ove neke aktivnosti kada ne znam možemo da poboljšamo prodaju. Ali je poenta priče što ukoliko investiramo u ljude, jasno nam je da treba da investiramo u ljude, oni će imati taj ono efekat na prodaju i na svoje zalaganje i trud. Tako da više od 10 minuta, ali nadam se da sam odgovorio. Ne, mislim, ja verujem da je izazovno sa svih strana. Ajde, preći ćemo kad se budemo prebacili skroz, da kažem, na tematiku employer brandinga u odnosu na ovaj uvod. Ja mislim da postoji velika razlika i u tim nekim očekivanjima i mogućnosti ljudi koji su uključeni u ceo proces. Ja mislim da donosioci odluka prosto misle da je employer branding jedan magični štapić koji kada samo ono malo tačno. Malo zamašeš njime i sad onda se tu neka čuda dešavaju. Nije toliko prošlo dovoljno vremena, mislim, to skoro bila je Bilja Rakić iz cake kompanije, nekadašnji Coing. Prošlo je možda, pa mislim, ajde, deceniju, dve, znaš, HR-ovi su se zvali kao kadrovska služba, znaš, ti si od HR-a imao jedna sasvim drugačija očekivanja, oni su se ljudi bavili sasvim drugačijim stvarima, nekim pravnim regulativama, ugovorima, pravima i tako dalje, plate i sve to, bolovanje i to, a sada su pred HR-ovima neki sasvim drugačiji izazovi, definitivno im treba podrška, pogotovo kada se javi jedna ovako nova kategorija, mislim da je od nekog presudnog značaja da se nađe ravnoteža, ono što si ti rekao, taj zlatni presek između marketinga i HR-a i da se upravo u tom zlatnom preseku kriju rešenja koje daju rezultate. Da. E sad, pre nego što krenemo, ima još jedna stvar koju si ti podelio sa mnom i prosto eto, volao bi da ljudi znaju koji je vaš pristup, ti si to nazvao employer branding 360 i volio bih eto čisto da ljudi vide kakav je vaš pristup ovoj problematici, odnosno bavljenja employer brandingom u vašoj agenciji. Hvala ti za taj uvod, jer hteo sam se nadovežem na ovo što si malo pre rekao, znači u biznisu, u poimanju HR-a kao takvog, je, znači HR je takođe grana podrške, ajde tako kažem, u odnosu na to šta je marketing. I sad pazi, mi prvi put imamo formalno
udruživanje dve grane podrške zarad više ciljeve i biznis razvoj. I to jeste glavna stvar. Ono što decision makeri moraju da shvate jeste da je ovo oblast koja je maraton, a nije sprint. I iz tog razloga storyline-ov pristup je partnerski, jer mi želimo da, mi ne kažemo da imamo klijente, mi imamo partnere, iz prostog razloga što je bitno da kompanija shvati da je potrebno taj partnerski pristup u realizaciji projekata, da bi to imalo smisla za u buduće, jer mislim ono one-off aktivnost može da donese rezultate, ali ukoliko nema follow-upa, to je te aktivnosti, to će da bude pre fail nego uspešan case, ajde da tako kažem. A naš pristup koji smo mi negdje identifikovali i razvili unutar agencije Storyline je Employer Branding 360. On stavlja, aj kažem, u odnos četiri dimenzije, jedna je HR, druga je marketing, jedna je biznis, druga su ljudi. I ti sad kad pogledaš, to su stvari koje su vrlo povezane unutar kompanije, možda ne nekom vidljivom strukturom koja je, kažemo, formalna, ali su vrlo povezane i imaju uticaj direktan jedan na drugi, i sad mi smo ga stavili tako u kontekst da bi ljudima objasnili o čemu se zapravo radi. U središtu svega toga jeste zapravo employer branding, jer kad pogledaš na jedan način, HR kao takav utiče na ljude i to je ta funkcija podrške gde je sve više okrenuta ka, ono što bi rekli u nedostatku bolje reči na našem jeziku, well-being zaposleni i taj balans posla, šta ti je potrebno kao radniku, da li si zadovoljan bonusima, da li si zadovoljan benefitima koje kompanija nudi, kakav je tvoj performans i tako dalje, što više dolazi do tog nekog psihološkog aspekta u komunikaciji. Sa druge strane imaš taj marketinški pristup svemu tome, gde određeni koraci koji su vrlo onako da kažem marketinški dolaze do toga da ispitaju tebe, zapravo da ti dođeš do tih informacija koje su ti važne. A onda kad ukrstiš ta dva, marketing i HR, i usmeriš na ljudi, njihovo zadovoljstvo, retencija zaposlenih, motivacija i tako dalje, engagement utiču direktno na biznis, što je ultimativni cilj, da se biznis razvija. Zato što kompanije jesu, aj kažemo, živi organizmi koji imaju svoje oscilacije u razvoju i tako dalje, i zbog toga se menjaju često, i zbog toga je bitno da se ove četiri, aj kažemo, dimenzije uvek usaglašavaju na tom kontinuiranom putu da bi to imalo nekog smisla. Evo sad recimo, ako uzmemo za primer neku IT kompaniju koja sada možda broji 20 ljudi i sad dobija neku investiciju, skalira do 50, pazi, to je potpuno drugo, to se zove isto, to je ista firma, ali je ono organizaciono potpuno drugačije. Sad ti ako ne uradiš ono sve korake koji su do tebe u tom procesu koji je jako osetljiv tog skaliranja, to može da ti se obije o glavu i onda ta firma više nije ona sa 25 ljudi, to je sad neki ono loš, toksičan sistem od 50 zaposlenih, znaš. Tako da u tom smislu je ovo proces koji se konstantno unapređuje i mora da prati i trendove i kretanja i, aj kažemo, dugoročne ciljeve kompanije. Ako još nastaviš da deliš, da kažem, vrednosti po kojima radite ovo, da verujete u partnerstva i tako dalje, vidim koliko imamo poklapanje u tom nekom razmišljanju o biznisu. Do kraja epizode ćemo se rukujemo, ono, napravimo neki dogovor da radimo nešto zajedno. Može, ne bi bilo loše, da. Kao što sam rekao, mi ćemo se suštinski danas baviti employer brandingom u doba krize, ali voleo bih da napravimo taj neki uvid, jer suštinski smo se u jednoj epizodi, i to na samom početku, s našom dragom drugaricom Katarinom Šonjić bavili time. Voleo bih da čujem ja neka tvoja razmišljanja, da ispričamo malo više o tom razvoju employer brandinga kao te biznis kategorije, i ono što si ti meni napomenuo, što ja jako mislim da je važno, u smislu da je mnogo važnije kako se postupa sa employer brandingom nego to svojatanje da li je to više HR ili je više marketing. Ja mislim da i jedno i drugo ima, da kažem, pravo nad tim, ali je bitno u datom trenutku kako se te kockice poklope, jer negde će možda pristup sa više, da kažem, neke HR-ovske strane imati smisla, a nekad ono, ako je, da kažem, možda ona neka frka ili drugačije, ili nešto iskomunicirati, će marketinški pristup dati bolje rezultate. Tako je. Mislim, ti kad pogledaš generalno, mnogo ima tu simbolike. Tebi su ljudi, zaposleni pre svega, ciljna grupa.
Znači, ti tražiš načine kako da im se obraćaš. Ono što su idealni klijenti u marketingu, to su candidate persone unutar, aj kažemo, HR-a i employer brandinga. Sad, ono što kompanije gube iz vida jeste kad treba da, recimo, ostvare svoju poziciju na tržištu rada i da kažemo da ono, svima sve, znaš, onaj standardni marketing pristup srpskog biznisa, hoću, svi su mi ciljna grupa, znaš. Sad ovde ima ono značajna razlika zato što teoretski ti jesu svi ciljna grupa u smislu da treba da čuju za tebe, da bi skreirali neku svest, ali je tvoja poenta da ti nađeš ljude koji su slični onim ljudima koji su tebi u organizaciji, koji su top performeri, koji su efikasni i koji čine dobru atmosferu i dobru kompanijsku kulturu. I pazi ti sad ovo, šta mi gubimo iz vida kao tržište? Gubiš iz vida da tebi ciljna grupa ti je dostupna ono 8 sati u okviru jednog dana, jer su to naše kolege, naši zaposleni koji de facto sede tu sa nama i mi možemo da ih pitamo o njihovim afinitetima i na osnovu toga dolazimo do kreiranja strategija koje su nam potrebne za komuniciranje s polja, jer naravno da tebi će najviše prijati kolega koji deli iste ili slične vrednosti koje ti deliš. Evo i sam si rekao da sada ti i ja delimo iste vrednosti, slične vrednosti, razmišljanje i tako dalje, znači da smo potencijalno dobar fit za neku saradnju. I to sad našim gledaocima, slušaocima može delovati marketinški, jeste, ali kad staviš u kontekst kompanijske kulture, razvoj i tako dalje, postaje i čarovski, zato što su to naši ljudi koji su tu, kažemo, fokus i centar svega. I ono što je jako važno u svemu tome jeste interni employer branding o kome se ne govori dovoljno, a to je sve ono šta mi radimo sa našim zaposlenima. Da li su im informacije pravovremeno komunicirane, da li su oni zadovoljni, da li su motivisani, da li im je performance na visokom nivou i tako dalje. Jer trenutna situacija svetska sa aspekta zaposlenih i human centricity, human centric, sve okrenuto zaposlenom. Znači, to sad, ona kažemo, to se uvidelo i to su stvari koje se danas vrednuju, gde recimo neke reputacije jakih biznis kompanija, jakih biznisa tradicionalnih, ono, koje funkcionišu jako dugo, više neće biti zanimljive mladim ljudima. I sad ovo mi je posebno zanimljiva industrija. U moje vreme tobako industrija kod nas je bilo ono kao place to be, mesto gde želiš da radiš, ti želiš da budeš deo kompanije. I ja mislim, ne mislim, nego sam siguran da tobako industrija danas nije svesna da sutra neće moći da nađe zaposlene zbog tog etičkog principa koju smo pričali pre paljenja kamere, koji to nosi sa sobom, da si ti zapravo, da tvoj proizvod zapravo je štetan za zdravlje. I svi ti biznisi koji imaju, ajde, to negativan prizvuk i konotaciju, će imati veći izazov za plasman i za akviziranje talenata u budućnosti. A sve će više biti okrenuto ka razvoju, generisanju električne energije, održivosti i na tome sličnim projektima. Ja duboko verujem u to. Mislim da su to, da su to ono neke stvari koje će mlađe generacije ono više vrednovati nego što je samo novac. Mislim, sam novac kao ono, aj kažemo, poluga motivacije je kratkoročan. Tako da mislim da su to više vrednosti koje treba da se donesu i da se stave na sto. Naš zadatak kao agencija u toj saradnji jeste da mi identifikujemo koje su to poluge i načini da, aj kažemo, da se iskomuniciraju, da se skrene pažnje. Ako mogu da dam jedan primer konkretan, u okviru našeg onboarding procesa mi istražujemo kompaniju, to jest istražujemo prvo s aspekta decision makera i naše osobe koja nas je zvala, ajde da kažemo, da je svesna usluga, to jest šta je potrebno. Mi vidimo na kom je ta osoba nivou, to jest taj, aj kažemo, management koji vodi kompaniju. Zatim ulazimo dublje u istraživanje kroz isti taj set, aj nazovemo, pitanja, ankete sa zaposlenima, da vidimo da li oni vrednuju iste stvari, da li su na istom nivou. Onda ulazimo dublje sa zaposlenima da vidimo što oni vole, vrednuju i koje su im neke preferencije koje oni vole da prate mimo posla. Jer je to suština, znaš, ono kako kažu, posao ćeš naučiti, a kao, znaš, ono, da li si dobar čovjek ili ne, to je u principu da li smo fit na tom kulturološkom nivou, je zapravo ono što dodaje vrednost na sve. Jel smo mi došli do zaključka, recimo, da
ta kompanija je imala utisak da su Mediori centar njihovog razvoja, a mi kroz razgovore sa Mediorima smo videli da oni jednim okom gledaju šta se nudi na tržištu, jer su premostili taj, aj kažemo, taj stepenik između juniora i Mediora i sad su već na tom nekom glasu gde mogu bolje da se prodaju ili da možda traže neke druge karijerne prilike jer su se afirmisali. I onda smo shvatili da su zapravo juniori taj glavni pokretač u toj kompaniji koji može da donese neku dodatnu vidljivost i neku dodatno pozicioniranje brenda. A nastavno na to, kad smo pričali o aj kažemo, stvarima koje oni kao ljudi vrednuju mimo posla, recimo iskristalisale su se serije i filmovi kao ono omiljena razonoda. Smo mi rekli kompaniji zašto ne investirate u Netflix kao jedan od benefita ka zaposlenima, to je, pazi, to je pričamo 10 evra, znači mislim ne postoji jeftiniji benefit. Sad je jeftiniji smanju Netflix. Da, znači ne postoji jeftiniji benefit, ali zamisli koliko je to dobra fora ako ništa drugo da ti kao zaposlen imaš džabe pretplatu, koliko ćeš to, znaš, kao ovaj, voleti kao takav, znaš, jer nije, ono, tu se zapravo dešava razlika u koketiranju i oslušnjavanju ljudi koji su ti deo organizacije. I onda ti kad usmeriš one HR-ovske resurse u ljude sa marketinškim pristupom, ti dolaziš do tih zaključaka koji fundamentalno utiču na biznis razvoj. Mene sad tu interesuje, pošto si to isto u par navrata rekao, generalno employer branding kao kategorija je prilično kompleksna i dosta tu stvari utiče na njih od te interne, eksterne komunikacije. Jedna stvar koja mene vrlo ovako i privatno zanima, a opet je jedan od stvari koje mnogo utiče na employer branding, a to je organizaciona kultura. Tako šta je. Je to sve što utiče na employer branding kao kategoriju? During the war. tačno tako, znači ako pokušamo da banalizujemo, employer branding, to jest brendiranje poslodavca je stvar percepcije i što jeste suština brendiranja kao takvog. Brand je zapravo percepcija drugih ljudi o nama, recimo ako pričamo sa aspekta ličnog brenda. Znači ono kako mi sebe doživljavamo, ukoliko se mi ne potrudimo da radimo na tome, kako mi želimo da mi budemo prikazani u očima, aj kažemo, naše publike, znači mi moramo da pratimo taj put. Ukoliko mi ne preduzimamo stvari da se pozicioniramo u skladu sa brendom kakav mi želimo da budemo, naša publika će kreirati svoje mišljenje o brendu i to jeste pozicioniranje brenda i brend percepcija. Znači sve je stvar percepcije. Isto važi i u najširem smislu za employer branding. To je stvar percepcije kompanije. Ukoliko vi želite da radite na svom brendu, vi onda morate raditi interno, da ta percepcija bude u skladu sa onim kako vas interni, to jest kako kolege već zapošljavaju, će one de facto hteli ili ne hteli pričati o vama u svom bližem okruženju iz prostog razloga što 8 sati sede tu, 8 sati su vezani za posao. Iz tog razloga je jako bitno da su oni zadovoljni i srećni da bi aj kažemo, ta percepcija imala što bolji efekat u njihovom okruženju. Kad pogledamo dalje, to je način komunikacije, recimo tu sad ulazimo u interne komunikacije, način na koji ćemo pričati sa našom populacijom i sa našom publikom unutar organizacije. Zamisli ti sad situaciju recimo nekih poslodavaca i nekih sistema koji imaju po par hiljada zaposlenih i svima ide ista informacija. I svima sve. I toliko se brzo i dinamično dešavaju stvari da taj newsletter nije više jednom nedeljno, nego dnevnom se bombarduju informacije. I sad zamisli ti osobu koja ti je, ne znam, na nekoj prvoj liniji fronta u prodaji, ti bombarduješ sa nekim stvarima koje tu osobu de facto ne zanimaju. Znači ti je gubiš, već ti gubiš pažnju te osobe. Znači ono što je stvar jeste da recimo s aspekta employer brenda i interne komunikacije treba da budu fokusirane na komunikacije sa svojim personama unutar kompanije, da negde segmentiraju koliko je moguće te informacije koje se plasiraju, da ne ide svima sve, nego da ide strukturisano i aj kažemo vrlo usmereno na određenu grupu ono što je za njih važno i na taj način ti rasterećuješ svoju, aj kažemo, publiku za neke stvari koje možda nisu važne za obavljanje njihovog posla. Pa onda ima zadovoljstvo zaposlenih. Ne znam koliko si primetio da neke kompanije imaju sektore koji su, a ja volim da kažem, izopšteni u odnosu na aj kažemo, headquarters. Oni su negde, recimo, na terenu.
ti ljudi nemaju istu percepciju u kompaniji kao ovi koji su unutra, zato što se na njih ne usmerava pažnje, jer se oni doživljavaju po onom modelu daleko od očiju, daleko od uši. Onda ti imaš utisak da gledaš kompanije koje iznutar svog sistema idu na paintball, imaju coachinge, treninge, igraju salsu, a ovaj tamo krvari, razumeš, na terenu, ne zna gde će pre, da bi generisao novac od kog će svi oni zajedno da žive. Znaš, i onda ti kao sa aspekta, kad ti pitaš jednog od tih zaposlenih iz te strukture, on kaže, meni je ovo super poslodavac, kad pitaš ovog drugog, kao tebe beži glavom bez obzira. Znaš, to su neke stvari o kojima i zato je ova oblast jako kompleksna i zato je ova kategorija koja je u razvoju i zato treba više ljudi da se usmeri u razvoj same kategorije da bismo došli na taj nivo da i ovi koji nisu formalno deo sistema u smislu da sede tu sa managementom, da i oni budu vrlo involvirani u razvoj kompanije, da se i oni negde vide u sistemu. Znaš. A sad kad si pomenuo management, meni je to jako važna stvar koliko zapravo management, odnosno donosioci odluka, moraju da budu informisani, edukovani o tome šta zapravo predstavlja employer branding kategorija, zato što employer branding treba da bude deo strategije. Sad, employer branding i strategije su reči koje su onako postale kao svojevrsni buzzword, ali mislim da se na tom nivou moramo baviti employer brandingom, da to nije sad samo ono kao malo pre što sam ja rekao, da neko zamišlja, neki donosilac odluka, a čarobni to je tamo štapić. Čarobni štapić, mahni tamo štapićem i odmah ćemo, ne znam, ono, dobiti toliko i toliko ljudi ili pričat će se o nama kao cool kompaniji i tako dalje. Da mora da postoji to razumevanje employer brandinga kao strateške komponente, strateške kategorije koja treba da bude implementirana, da kažem, u te najviše dokumente poput strategije jedne kompanije. Da sad kao se malo vratim unazad, malo pre si spomenuo organizacionu kulturu. Ukoliko se mi ne bavimo organizacionom kulturom i ne ulažemo trud da je postavimo onako kako mi smatramo da treba i kako vrednuju naši zaposleni, ona će se nametnuti sama po sebi. I u tom trenutku kada se organizacionalna kultura nameće sama po sebi, dolazi do disbalansa unutar razvoja kompanije i to je sad moment gde top management vidi četiri neke vrednosti, a zaposleni zapravo vide neke druge vrednosti i oni nisu in line i nisu usklađeni i to je prva stvar koju treba rešiti. Ono što nažalost top management vidi employer branding kao oblast koja će da zakrpi rupe, jer tebi sad, ti sad recimo ovaj naš razgovor kad bi bio live u nekom banalnom smislu nekog okruženja, reklo bi se da employer branding rekrutacija, u smislu kako mi dolazimo do zaposlenih, da je to neki EVP koje je naše obećanje, i sve su to stvari koje utiču na employer brand, ali nekako je oblast, ono, kao flaster oblast, kao, znaš, ovde nam smo se posekli, daj zalepi na to employer branding i sve tako, i to će zapravo, taj oporavak će zapravo doneti strateški pristup razvoju employer brandinga. Mi, nažalost, živimo u vreme, konkretno na našem tržištu, gde se reč strategija olako shvata i svi se negde ono frljaju, što bi naš narod rekao, sa tim terminom, iz prostog razloga što, evo, mi smo skoro bili na piču gde se od nas zahtevala marketing strategija za 10 dana. Pritom, kažemo da nemamo nikakve inpute, glavna stvar je istraživanje, da mi uberemo sve podatke koji su nam važni da bi mogli da sagledamo kako možemo da se razvijemo dalje. I onda ljudi očekuju, to je decision makeri očekuju rezultate, kažu ok, daj mi kampanju da vidimo šta će da budu rezultati. I neminovno će bilo koja kampanja doneti neki rezultat. Sigurno da hoće, ali je stvar u tome što preduslov svega treba da bude neko istraživanje da bi mi imali na osnovu čega da uporedimo rezultate te neke kampanje. Znači ono da podvučemo, ne znam, employee satisfaction ili neke tako stvari tome slične, da bi znali ako je sada zaposlen ili kakva je sada percepcija brenda kompanijskog, pa kakva će da bude za period posle kampanje. S tim da je jako važno da naglasimo, nije stvar koja može da se meri u mesecima, ono, 2, 3, 5, 6 meseci. Znači,
čak i godina jedna je vrlo, onako kažemo, diskutabilan period, ali makar godina treba da kontinuirano grada, trial and error, da probamo različite stvari, da implementiramo, da vidimo kakav će rezultat dati, jer kao, znaš, mi možemo da imamo sreću u smislu da smo pucali u neku aktivnost i ona ispala strava i ona donela, generisala neki rezultat, ali ukoliko mi ne izvučemo pouke iz tog rezultata i nastavimo dalje ili ne prepoznamo da treba da vozimo taj talas, mi nismo uradili posao kako treba. I to jeste ta suština zbog čega ova kategorija postaje strateška kategorija. Jer pazi ovo, ajde stavimo u kontekst osobe, ljudi, razvoja čoveka, jer smo malo prepominjali da je kompanija živi organizam. Ti već u nekom ranom svom razvoju do 20. godine imaš gomilu milestone-ova koje treba da pređeš. Da si prohodao, da su ti izašli zubi, da si počeo da jedeš čvrstu hranu, da ideš u vrtić, da se odvajaš od svojih, da si upisao školu, da si završio neki razred, da si dalje upisao srednju školu. Pazi, to pričamo o veku od 15-20 godina. Znači, sad, ako bi malo razmišljali dugoročno u svemu tome, čovječe, taj period je mnogo dinamičan i mnogo se tu stvari dešava. I ono što je simptomatično je da se u tim prvim godinama razvoja te osetljive stvari dešavaju. I to jeste suština koja čeka kompanije i zbog toga treba da postoji jasan pravac i usmerenje da mi kažemo, kao recimo, ne znam, ono, aj primjera radi, ja sam upisao fond tada, ali sam, ono, ložim se na marketing i tako dalje, ja negde u daljini vidim da je marketing sfera gde ja želim da se bavim, marketing, business management i tako dalje. Znači, ono šta mi možemo da prepoznamo tako u budući je zbog toga employer branding kao strategija treba da postoji. Da mi želimo da nas percipiraju kao takve, ono, da citiram Steve Jobsa, skoro mi baš izlazi taj quote njegov, da kao u kompaniji gde pravila i politika pobeđuje nije dobro, dobro su one kompanije gde pobeđuje ideje, a to je ta neka vizija koja omogućila da Apple danas postaje ono, to je da je danas ono najveće, najprofitabilnija, najvrednija kompanija ili kako već ono, znaš, to su neke stvari, te neke vrednosti koje se gaje vizije, misije i ciljevi. E sad, ajmo da zaokružimo ovu celenu, pa da krenemo na ono ključno što je u današnjoj temi. Samo da podvučemo i da daš svojevrsni zaključak kada su u pitanju employer branding aktivnosti i način na koji se to komunicira. Ti si tu nekoliko stvari podvukao da su ključ uspešnog employer brandinga, to je taj neki kontinuitet, pomenuo si da je to, da kažem, tih nekih godinu dana, minimuma u kontinuitetu baviti se time, zatim da dobro znamo kome se obraćamo, znači da imamo definisanu tu personu, karakterističnu personu, zatim organizaciona kultura, da je to nešto opet što je važno. Ima sad još jedna stvar koja to možda nije loše pomenuti u kontekstu našeg tržišta, jer mi na našem tržištu imamo dosta kompanija koje su imaju svoje kako da kažem headquarters ili da su deo nekih međunarodnih ono grupacija, pa da li treba uvek praviti nešto što je isključivo lokalno ili da li je dozvoljeno nekad i da li je uspešno kad se spušta nešto sa globala ili iz matične kompanije ovde. Eto, kažem, da zaokružimo i zaključimo ovaj deo, šta je to ključ uspešnih employer branding aktivnosti i komunikacije. Evo, sad ću da probam da to onako taksativno navedem. Znači, prva stvar koju treba da uradimo jeste da se upoznamo sa svojim internim resursima koje imamo, to su naši zaposleni koji će nam dati smer u kom pravcu treba da komuniciramo. Na osnovu toga ko su oni, mi kreiramo persone gde svaka persona predstavlja zapravo jednu grupu kojoj se mi obraćamo i poruka do koje mi dolazimo, recimo neka komunikaciona poruka i tako dalje, treba da bude prilagođena svim tim grupama i tim personama koje mi imamo unutar svoje kompanije. Sad, sledeća stvar nastavno na to jeste kontinuitet. Kontinuitet u komunikaciji donosi rezultat i to je stvar gde naše tržište je negde opterećeno lepršavim kampanjama, mi postavljamo stvari tako da imamo krovnu komunikaciju koja je tu da nas usmerava na tome, kažemo, mislim, godinu dana nije ništa dugoročno, ali ajde da uzmemo za primer da je to dugoročno, definišemo krovnu komunikaciju na taj neki period od godinu dana.
ispod kape te krovne komunikacije se dešavaju taktičke kampanje koje treba da skrenu pažnju, da donesu fokus. I ako te taktičke kampanje uspeju da donesu fokus, a ova naša krovna komunikacija nije postavljena na pravi način, mi onda gubimo, zapravo pucamo sebi u nogu, doveli smo neki trafik, ajde da tako nazovem, usmerili pažnju na sebe, a nismo kontinuirano ispratili. Jer generacije koje dolaze će i tekako istraživati kompaniju pre nego što dođe na razgovor za posao, pritom imaju gde, i tekako imaju gde da istraže, kroz društvene mreže, kroz platforme za zapošljavanje i tako dalje. Zato je bitno da smo svuda tu prisutni sa komunikacijom na onaj način na koji mi želimo da uradimo. E sad, šta je tu ono, organizacijom na kultura tu igra važan faktor. Ukoliko, sad to je ono teška stvar, management mora da proguta tu žabu i da kaže ok, nismo in line sa ovime kako nas naši zaposleni doživljavaju, ajde da to ispeglamo pre nego što izađemo na neku širu javnost u smislu tih nekih portala i tako dalje. Jer mislim da transparentnost komunikacija s aspekta kompanije je izuzetno moćan alat ukoliko se ono pravilno postupa sa tim i pažljivo postupa sa tim, jer transparentnost vrlo lako može da se obije o glavu. Ukoliko nismo, aj kažem, uradili domaće i podvukli sve stvari, da kažemo, ispod toga. E sad, no onda na sve to nama dolazi ingerencija, da kažemo, sa, ako pričamo o multinacionalnim kompanijama koji imaju recimo headquarters u inostranstvu. Tu imamo dve stvari. Prva je da kompanije, pogotovo IT kompanije, često sales i marketing team su usmereni isključivo na prodaju i sede u nekoj drugoj zemlji koja je zemlja headquarters i koja je usmerena na klijente koji su recimo iz US-a, dok development team sedi ovde u Srbiji. Ti ljudi, ti resursi prodajni, marketinški su, ono, ja uopšte ne bih računao na njih, ali šta je problem? Što onda kada dođe employer branding osoba u strukturi kompanije, ona dobija marketinška zaduženja i neka druga prodajna zaduženja i bude tretirana kao marketing. To je sad ono kao da se vraćamo na one stvari sa početka. To je sad prvi stepenik koji treba da se prevaziđe. Druga stvar u svemu tome jeste kulturološki aspekt komunikacije. Zato je važno da ukoliko moramo da primenimo neku komunikacionu strategiju koja je definisana sa globala, neophodno je da se ona obradi i prilagodi našem sentimentu, zato što u suprotnom će da bude bukvalno ono cringe ili će nam se obiti o glavu ili tako dalje. Najbolje bi bilo da imamo po tržištu, ajde da kažemo dovoljno resursa da možemo da kreiramo komunikaciju onako kakav je sentiment našeg okruženja, ali to je zapravo velika stvar da i mi tako savjetujemo kompanije da u principu ukoliko su centralizovane, da se decentralizuju u smislu employer brandinga, da ono predstavljaju lokalno to šta imaju od resursa i koje su im to, ključne stvari za tu organizacionu kulturu i neke benefite i šta ja znam da je bitno da se iskomunicira spolje. Kada sve to se desi, kontinuitet u toj komunikaciji je zapravo ključ. Da smo non-stop aktivni što se toga tiče interno i eksterno, jer će to onda doneti pažnju i doneti onaj efekat koji želimo. Pazi, sad i kad pomenemo, kad pogledamo neke kompanije, neke ogromne kompanije tradicionalne koje postoje ono stotine godina, koje svi znaju, da li je neki FMCG, da li je IT, da li je ovo, da li je ono, oni dalje ulažu u marketing i ulažu u svoje ono, visibility ili awareness ili kako god da to nazovemo, i to treba da se zapitamo, jer ako neka kompanija koja je globalno prepoznata ima svest o tome da treba da ulaže, znači naravno da mi kao relativni no-namer na nekom tržištu treba da ulažemo, da skrenemo pažnju na sebe. Tako da je tu tih nekoliko koraka. Ne, hvala ti. Mislim da smo ono, prvo da smo dali jako dobar i kvalitetan uvod. Hvala ti što si to vrlo konkretno i, mislim, koncizno. Ovo je ono, prilično nova kategorija i tematika i zaista ono, u tebi vidim ono savršenog sagovornika na ovu temu, da možeš hvala. Onima koji prvi put slušaju neki razgovor na ovu temu ili ulaze u ovu oblast da mogu vrlo lepo da razumeju kako employer branding funkcioniše i šta zapravo predstavlja. Ali evo, došli smo do
ključnog dela našeg razgovora, ono što sam ja hteo da razgovaram sa tobom, znači od početka godine kruže, da kažem, priče u javnosti po društvenim mrežama o toj nekoj velikoj krizi koja je pre svega zahvatila velike tehnološke gigante na američkom tržištu. To su Google, Facebook, Microsoft, ne znam šta je još tu, da li je još nešto bilo, koji su otpuštali više hiljada radnika. Pričalo se kako će, da li će se to odraziti na naše tržište, da li neće, ali definitivno smo svedoci, evo to je možda bilo na početku godine, da je najveći broj IT kompanija u Srbiji izuzetno smanjio svoje aktivnosti. Bilo je, do duše, iz mog nekog poznavanja situacije, bilo je otpuštanje, ali u jako malom broju kompanija, da je u najvećem broju to dovelo do smanjenja bilo kakvih marketinških aktivnosti, pretpostavljam i employer branding aktivnosti, da su svi nekoj povećanoj fazi grčenja. Pokušam da se sveti kako da, se rekao da. Na početku, ono, povišenom stanju pripravnosti, da, jesi da, tako da, rekao. Da, da. I sad je meni to, opet kažem, nas je to konkretno uticalo na nas, obzirom da za par nedelja imamo i našu veliku digital konferenciju u Zrenjaninu i to nekoj komunikaciji sa našim partnerima, kako shvatili da se ipak nešto dešava na našem tržištu, dosta njih se povuklo. Ja lično ne mogu da vidim da postoji neki problem, osim da je to samo u pitanju neki strah i ta, da kažem, obazrivost, šta će se dešavati, da li će se razvijati, pa sad onda je tu krenulo da se razvija kroz bankrote ovih banaka koje su učestvovale i držale novac od velikog broja startup kompanija. Da li će se to preliti opet na neki bankarski ili na ekonomski sektor u Srbiji, ali eto, volio bih da sa strane employer brandinga razgovaramo o krizi, o potrebi ili da li treba ili ne treba u krizi se baviti employer brandingom i na koji način. I sad ono, koliko je bitno, a verujem da jeste, pratiti ta dešavanja na globalnom nivou, ali opet isto tako verujem i tu da ćemo se složiti da ta reakcija treba da bude lokalna, da ne treba samo da se prati šta rade ti neki tehnološki giganti koji suštinski verovatno i nemaju neke veze sa poslovanjem domaćih kompanije. I ovo je meni baš ono interesantna tema, upravo iz tog razloga što se različite stvari dešavaju na tržištu i aj kažemo, negde bih otvorio sa time, jesi čuo ono nekad kad se priča o investiranju na berzi, ono kao kako se investira na berzi, ono kao kupi kad je mala, niska cena, a prodaj kad je visoka cena, a kao kako ćeš da prepoznaš, znaš, to je, e sad šta to meni govori? Meni to govori da je negde, i što sam negde kroz život, kroz savete starijih od sebe i svog bliskog okruženja pokupio, jeste da krizna vremena nose sa sobom šanse i mogućnosti koje je potrebno prepoznati. I sad mi se nalazimo u tome. Sad ne kažem da sam video šansu, ali treba gledati. I to je ono kako se prolazi kroz krizu sa aspekta nekog mog ličnog razmišljenja i afiniteta. I sad, hteo bih da napravim jednu malu, kažemo, metaforičnu paralelu kroz jedrenje. U našem ono inicijalnom razgovoru sam ti, ja mislim, spomenuo da ja jedrim zahvaljujući, evo moram da ga spomenem, Milančetu, mom drugaru iz osnovne škole, koji ceo život, koji je ono bog jedrenja kod nas, bukvalno čovjek to ne radi neverovatno dobro. Imam tu sreću da sam član njegove posade i nas dvojice se zajedno takmičimo u okviru jedriličarskog kluba, pomenuću Sava. Slobodno. Izvini, malo sam te ono kao, ali van konteksta je, pa mislim da će biti okej. Okay. I sad, ja šta sam naučio sa njim? Ti kad si na vodi u brodu, ako kažemo da je simbolika ta da ti je reka neki ono, životni put, brod si ti i imaš različite uticaje što je recimo vetar u ovom slučaju. Ajde stavimo to u kontekst kompanije. Kompanija je brod, ono, tržište je reka, a situacije koje se dešavaju su taj vetar. I ti imaš nenormalne situacije tu da tipa vetar duva direktno u tebe,
a ti ideš napred. Znači, to je meni bilo potpuno nevjerojatno kad sam sa njim ušao u brod, dok mi nije objasnio te neke stvari. E sad, ti imaš to različite intenzitete vetra koji se različito menjaju u zavisnosti od određene situacije koje ti ne možeš da predvidiš. Ali šta je tu zapravo najvažnije? Najvažnije je kako se prilagođavaš i kako ti taj vetar prihvataš, i to je zapravo ključ zbog čega ti ostaješ ukupan ili ideš napred. I to, Vlado, ne mogu ti objasniti kako deluje kada u momentu ti ne prihvatiš vetar kako treba, ti ostaješ zakucan u mestu na reci. To je neverovatno, znači reka teče, ti stojiš. Znači, bukvalno je potpuno paradoksalno, i to jeste taj moment zbog čega treba tražiti te prilike i način na koji prihvataš vetar. I onda dođeš u situaciju da čak i najmanji neki dašak vetra koga prihvatiš kako treba može da te lansira ispred, aj kažemo, svojih takmičara, ono sa kojima, aj kažemo, ideš do tog nekog cilja. I mislim da je to dosta dobra simbolika u konkretno ovom slučaju šta se dešava. Naši previše gledaju na to kako kako se ponašaju velike kompanije u odnosu na, to jest kažemo, big tech kompanije u odnosu na krizna vremena. I mi negde volimo, to ja mislim neka, naš narod posebno voli neka upoređivanja i stvari koje se tiču ono poređenja. Prvo, ne možemo da se poredimo sa tim kompanijama zato što ne igramo istu utakmicu kao što oni igraju. Pričamo o Facebooku koji ono otpušta 10.000 ljudi, a zapošljava 100 i nešto hiljada ili koliko već. Ono, pričamo o ciframa nenormalnim koje kad staviš u kontekst nekih procenata, deluje ti da i nije tako strašno ono šta se tu dešava. Sad, s aspekta kapitalizma, kad pogledamo da kompanije izuzetno koriste recesiju, inflaciju i sve te stvari ekonomske, makroekonomske koje se dešavaju, da offloaduju svoj teret. I ono što je bitno da ljudi razumeju, koji nas slušaju, a koji možda nemaju te biznis aspiracije, jeste da, nažalost, ljudi su jako veliki, neću reći trošak, ali su velika stavka u finansijama jedne kompanije. Jer ono što vi dobijete na račun je neto iznos u odnosu na ono šta kompaniju košta, koja ima tu i benefite koje vam daje, i mogućnosti ove, i porez koji se plaća državi, i porez kasnije i tako dalje. To su sve aspekti koji vašu platu praktično dupliraju sa aspekta kompanije. Zato velike kompanije koriste te, aj kažemo, struje recesije, inflacije, da offloaduju sebi trošak. I to zvuči užasno kad gledaš sa aspekta toga da su to zapravo ljudi koji ostaju bez posla i tako dalje. I mislim da naši ljudi treba oprezno da posmatraju šta se to dešava na globalnom tržištu, ali mislim da nije jedan kroz jedan primenjivo ovde kod nas. Jer je potpuno poimanje inflacije drugačije ovde na ovim prostorima u odnosu na recimo Ameriku i tako dalje. Različiti aspekti, različiti modeli poslovanja kompanije će se različito nositi sa ovom krizom. Na primer, sourcing kompanije često su, kažem, u fokusu toga krizi i tako dalje. Siguran sam da osjećaju, ali na što bi se ja fokusirao sa aspekta sourcing kompanije, pošto rade sa klijentima iz različitih i industrija i država i tako dalje, da se fokusiraju, da identifikuju koje su to industrije i države i kompanije koje, aj kažemo, nemaju velike oscilacije u svom biznisu usled ove krize. To je, na primjer, jedna stvar. Druga stvar, kompanije koje su, recimo, imaju svoj proizvod. Ukoliko tvoj proizvod rešava neko epohalno pitanje, ne verujem da će da se oseti kriza. Jer pazi ti, ako ti recimo uzmeš neku IT kompaniju koja radi, karikiram sad, software development za nešto što se koristi u lečenju, ne znam čega, ne deluje mi logično da će se, jer kao briga o ljudima neće stati, morat ćemo da se brinemo o ljudima bez obzira na sve, i to je ono sa početka šta smo rekli, život neće stati, i kad gledamo u kontekstu toga moramo da tražimo te, aj kažemo, neke šupljine gde možemo da se provučemo da nas ta kriza što manje uhvati. Naprimjer, ako posmatramo kompanije koje su skalabilne, mislim da su one u velikoj opasnosti, jer ti skaliranjem, nekim brzim i rapidnim skaliranjem sebi, aj kažemo, kupuješ vreme i dovodiš do toga da ti biznis se uspostavi i da funkcioniš. Iz tog razloga, ako mnogo skaliraš za kratak period, gubiš sad taj nivo, aj kažemo, neke lucidnosti i neke adekvatne analize svoje strukture.
I onda može da ti se desi da dođeš do toga da si previše zaposlio, da si malo zaposlio, da si otpustio ovaj krucijalne aspekte svog, kažemo, svoje organizacije i tako dalje. Ljudi koji akvizicijama šire svoje timove. Ako si ti akvizirao neki tim koji, znači, ima svoju organizacionu kulturu i pripajaš sebi, ako nisi se potrudio da tu organizacionu kulturu usmeriš na sebe, znači ti tu gubi. Pazi, ti tako. Koji model tu praviš problematike sada u internoj toj komunikaciji, internom employer brandu. Mislim da je jako važno vreme da se employer branding kao takav sada izuzetno iskoristi iz prostog razloga što te kompanije, ja recimo da sam na mestu tih kompanija koje, aj kažemo, negde su uspele da prebrode grizu, to jest sad već vide svetlo na kraju tunela, ja mislim da one treba to da komuniciraju eksterno. Načine, modele, poluge kojima su uspeli da prebrode krizu. To nije ono varijanta, evo recimo kroz ono temu podcasta. Ako kažemo da sad svako misli da može i svako proba, koji procenat tih ljudi je tebi zapravo konkurent? I ko zapravo može da zloupotrebi nešto što je Digitalk uspeo da napravi sa ovih 100 i nešto epizoda. A kad to staviš u kontekst biznisa, podeli nešto što ti je značajno sa aspekta projekta, jer će to izdići tvoju vrednost u zajednici u odnosu na druge kompanije i pomoći će da tržišna utakmica nastavi da se igra. Ono što je još isto velika stvar, u konkretno kada posmatramo IT, što način na koji tržište rada u IT industriji funkcioniše zadnjih godina kod nas je potpuno ono atipično u odnosu na bilo šta drugo u našoj zemlji. I sada dolazi do usporavanja toga i do nekog, mislim, ružno je reći normalizacije, zato što su nenormalni uslovi u kojima drugi ljudi iz drugih industrija rade. Ali hoću da kažem da smo se negde tu iznivelisali. Dalje imamo komparativnu prednost što se tiče stručnosti kadra i njihove cene u odnosu na zapad, i to je stvar koju, ono, jedna od poluga koja može da se iskoristi u uticaju ove krize i tako dalje. I ono što je jako važno, da se vratim na temu prilagođavanja, jeste taj moment prilagođavanja samoj krizi i koliko smo mi kao lideri kompanija spremni da se prilagodimo određenim stvarima. Ja sam ono naveo kroz primer dinosaurusa, ono, oni nisu mogli da se prilagode, zato su izumrli, i to je glavna poruka cele priče, da je potrebno prilagođavanje u ovim situacijama, a employer branding je jedna od poluga koja može da pomogne da se što bolje prilagodimo i da sebi krenemo u bolju poziciju, jer sa druge strane kad pogledaš recimo platforme za zapošljavanje, one beleže veći trafik. I to je direktan indikator ovog što smo mi pričali, da se negde prećutno govori o tome da se ljudi otpuštaju, a da nema jasne komunikacije šta se zapravo dešava. I da, još jedna stvar koju sam htio da kažem, interni, to je krizni employer branding je u direktnom smislu primer kako ćeš otpustiti osobu. Znači, to zvuči vrlo grubo i vrlo onako zastrašujuće, ali način na koji si ti adresirao to, kako si ti tu osobu informisao, kako si se ti našao toj osobi u toj situaciji, će direktno da utiče na tvoj imidž, reputaciju i tako dalje. I mislim da se to gubi iz vida, jer prvo vrlo je neprijatna situacija, a drugo, videli smo šta je uradio ono Google, kao sutra ne možeš uloguješ sa svoj računar i samo ti stigne ono poruka, javi se tamo. Javi se u kadrovsku. Znaš, kao javi se u kadrovsku. To je stvarno strašno. To je jezivo, i meni je sad to, pazi ti to je jeziva varijanta, to je kao u odnosu ono, aj kažemo, nekom ono emotivnom ljubavnom odnosu, kad neko kao ti misliš sve stvari funkcioniš i onda ti neko sutra kaže, raskidamo. Ti čekaj, šta se, znaš, a kad neko ti kaže, sedne, porazgovarate o tome, ima zreo pristup tome, ti onda s tom osobom možeš da imaš neki odnos u budućnosti, neki, kažemo, normalan odnos. I mislim da se to direktno reflektuje na kompaniji i mislim da je to jedna od stvari, smo zaboravili malo, budemo ljudi, znaš, ono, da to kao te kompanije, zlikovci sa bičevima, i mi kao neki borci koji smo tu, ono, silom prilike, znaš. Mene, ovo sad što si rekao, to ja mislim da je jako važno, taj primer kako se, kako se zapravo tako nešto radi. Ja sam u svojoj užoj porodici imao slučaj da je osoba bila pozvana samo na razgovor u HR, znači skroz, da kažem, ono, nevezano, mislila da se radi o nečemu, nije vezano sad za ovu krizu, bilo je to pre par godina, gde je samo kao predočeno, kao
to je to, kao nema ništa, mislim, vratila se, nema kompjutera za stolom, kao, znaš, kao stvari u kutiji, u spakovane, to je takav šok za čoveka, ovaj, a opet sa druge strane, baš upravo u ovoj krizi sam ispratio, sad ljudi dele, naravno, ovaj, naučili su i vole da podele i svoj, naučili su da dele i svoje, da kažem, srećne trenutke iz karijere, a vidim da je to sada ovaj, uzelo maha i da podele prosto u nekoj želji da će to neko videti i prepoznati ih kada su ostali bez posla. Video sam par slučajeva konkretno na LinkedInu gde su osobe koje su ostale bez posla, tehnološke kompanije gde su ostale bez posla, da dele to sa svojom nekom zajednicom na LinkedInu, ali je sentiment bio jako pozitivan prema kompaniji iz koje odlazi, što znači da je ta njihova organizacijona kultura na tom nekom visokom nivou i da se vrlo pazi na koji način, na koji način se i to otpuštanje vrši. E sad, ti si se dosta toga stvari ovde ovaj, dotakao, ono, kao da sam ono bukvalno ovaj, balon probušio iglom, pa iz tebe ono eksplodiralo sve ono što sam ja zapravo želao da mi kažemo. E sad, dosta sad tu stvari si se dotakao u smislu načina kako ublažiti te posledice krize u tom reputacionom smislu, ali ima još jedna stvar koju mislim da treba ovaj napomenuti, a to je važnost te interne komunikacije unutar kompanije, da se svaka informacija o stanju, da kažem, u kompaniji, eventualnim odlukama, da prvo bude interno komunicirano i da bude to vrlo jasno. Tako je, da. Ja se potpuno sam zagovornik te teme da, jer taj grč o kojem ti ja pričamo danas ovde, osjeća se u vazduhu i to je ono što pravi nemir unutar kompanije, jer dokle god neko nema, pazi, čak i ono neko saopštenje neodređeno, s aspekta menadžmenta je okej da te negde relaksira s aspekta šta se dešava i tako dalje. Znači ja mislim da u ovom trenutku, evo sad ako mogu nekako da apelujem na kompanije, mislim da je jako važno da imaju neko saopštenje, neki korak, neki iskorak ka svojim zaposlenima, da im predoče ono, bit će sve okej, da je težak period, da se možda smanjuje revenue ili tako dalje. I sad ja razumem frustracije ljudi i svega šta se tu dešava, ali prosto mislim da je bolje reći nego doći u situaciju u kojoj, eto to, imaš i lični primer, u kojoj ljudi znaju da dođu ono, zbog te neke, aj kažemo, možda i nespretne odluke managementa. Ono što sam ja video kroz karijeru i na nekim drugim stvarima jeste da kada dođe do toga da treba da se skraćuju troškovi, da se smanjuju troškovi, uvek nekako se orijentiše ka ljudima i ka smanjivanju nekih budžeta koji se tiču ljudi i tako dalje. A ono što je paradoksalno u svemu tome jeste da će ljudi biti ti koji će premostiti ovu krizu. Znaš, to je meni ono najfascinantnija stvar. Recimo, dotakli smo se recimo salesa. Zamisli sad ti recimo u svom portfoliju, ti si IT kompanija koja ima XY softverska rešenja i klijenti sa kojima inače radiš su malo pod utiskom krize i tako dalje i ti imaš sales team koji ono, ima zadatak da nađe nove klijente i tako dalje i tvoj sales team nalazi ono klijenta koji je kompanija koja se bavi, ne znam, ono, ne znam sad kojom industrijom, ali koja stabilno posluje i koja nema neki poseban utisak na krizu i tvoj proizvod ili to što ti nudiš njima značajno pravi neku uštedu ili tako dalje ili tako bliže. I tebi zapravo taj sales team, ta jedna osoba ti je pomogla da prebrodiš krizu i ti sutra toj osobi daš otkaz. Znači to je u banalnom slučaju se mi nalazimo u tom nekom momentu, a sad to povlači sa sobom to neko nerazumevanje internih resursa, ljudi, ta preopterećenost HR-a, to neka poimanje da li je employer branding HR ili marketing itd. To su sve stvari kojima se nažalost bavimo, a negde nam remete fokus da vidimo tu potencijal naših ljudi koji mogu da pomognu da se kriza prebrodi. I generalno su to neke stvari o kojima mislim da kompanije treba da razmišljaju. I ono što je nama recimo, to sam malo prizostavio da kažem, ali nadam se da je okej da sada to kažem. Naravno. Mi u Storyline-u, mi se ne bavimo praktično employer brandingom, da se izrazim filozofski, mi se bavimo emocijama, jer stvari i kampanje i način na koji mi pomažemo kompanijama se izraze i da se postave ili da komuniciraju ili kako god, direktno utiču na kvalitet života ljudi. Znači, mi se bavimo emocijama ljudi koje, recimo, ako
kažemo, s aspekta zapošljavanja, mi imamo direktan uticaj na to kako će tvoj karijerni put da teče, da ćeš ti odlučiti da se prijaviš u ovoj kompaniji, da ćeš možda proći i da će tvoj kvalitet života direktno se odraziti na odluku koju si ti donao, koja je trigerovana nekim našim trudom i zalaganjem. To je jedna strana. Druga strana te emocije jeste što smo mi most između tih generacija, publike i kompanije. Što smo mi ti, evo ovim razgovorom mi pokazujemo taj neki drugi aspekt koji možda kompanije ne vide. I treća stvar jeste da smo mi taj glas naroda unutar kompanije, da. Što ako ste spremni da zavrnete rukave i tako dalje, uz pomoć neke agencije, nas, saradnika, konsultanta i tako dalje, možete doći do informacija koje su vam značajne da prebrodite to na što bezbolniji način. Znaš, ono, možda su neke stvari nužne, ali opet kažem, ono, jel su otpuštanja nužna? Ajde da ne budemo potpuni dripci u tome, daj da to uradimo dostojanstveno prema svim ljudima kako to i zaslužuju i da bez obzira, bez zadnjih namera i tako dalje. E sad, to je sad negde ono kraj razgovora kako sam ja video, upravo dotakao si se par tih nekih stvari, pa samo da sublimiramo sve i da ti nekako daš neku svoju poruku za kraj, da ne kažem savjet ono kompanijama. I ja sam pomenuo, znači, generalno postoji taj neki, ta neka vrsta negativnog sentimenta na lokalnom tržištu usled, da li to, da li možemo da definišemo kao kriza, straha od te neke krize. Ti si pomenuo povećan saobraćaj na sajtovima za zapošljavanje, što znači da prosto otpuštanja ima, kažem, vidi se to i po društvenim mrežama. Šta je to što trebamo i možemo uraditi kada employer branding u pitanju u ovoj situaciji? Mislim da možemo mnogo. Prva stvar jeste da kada top management sagleda pravac u kom će nastupiti i šta može uraditi, mislim da je potrebno i neophodno da se to spusti na kolege prvenstveno, na interno, ili možda čak i da se oni pozovu da i oni daju svoj neki utisak o svemu tome kako dalje to može da se prebrodi. Mislim da ono što kompanije mogu da iskoriste jeste ovi koji identifikuju da će kažemo uspeti da prebrode krizu, da oni to iskoriste kao, kažemo, kontent koji može da se plasira spolje, da bi oni na taj način sebe otvorili kao kažemo stabilnu kompaniju u nekoj novoj dimenziji. Sa druge strane, ukoliko su otpuštanja neophodna, mislim da je potrebno jako voditi računa na koji način se to sprovodi i kako se to radi u kompanijama, jer će to, ono, mislim, ne može to da donese pozitivan sentiment u smislu kao, ja ću baš sad, ali zaboravili smo, budemo ljudi, mislim da sa ljudskog emotivnog aspekta će to mnogo da znači, jer će sutra neko da se seti te kompanije ne kao mesta gde je dobio otkaz, nego koji su bili fair, u krajnjem slučaju fair, i da je to ono trud, rad i zalaganje bilo čak prepoznato i na taj način koji je nažalost posledica krize, ali da je bilo prepoznato ono vrednost koju kompanija donela. Ono što još moram da istaknem jeste da ako pričamo sa aspekta IT kompanija, često ljudi koji vode IT firme, to jest najčešće su tehnička lica. I to su inženjeri koji se bave razvojem biznisa i, aj kažemo, silom prilike ulaze u menadžerske vode. Mislim da je to ono room for improvement, što bi se reklo po Vuku, da ljudi koji su na tom nivou da treba da sagledavaju stvari i više malo menadžerski da bi mogli da razumiju, pogotovo sa aspekta employer branding, jer oni više ne vode samo sektor developmenta u okviru neke multinacionalne kompanije, nego vode kompaniju koja ima svoj životni vek, ekosistem i svoj entitet na nekom lokalnom tržištu. Mislim da upliv menadžerskih nekih, hajde kažemo, principa u vođenju ljudima naspram te inženjerskog pristupa je i te kako značajan za kompaniju ovde. Sjajno. Mislim da smo ovu temu pokrili vrlo, pre svega, objektivno. Mislim da si dao sjajan uvid i da smo na neki način pomogli, jer, kažem, eto, u nekoj toj komunikaciji sa kompanijama vidimo da postoji
obazdrivost i taj neki strah, moja ideja je bila prosto da popričam sa nekim ko se bavi time, onako što se kaže, u rovovima, što svaki dan si u tematici employer brandinga, i da možda pomognemo nekim kolegama u industriji na koji način da pristupe celoj ovoj situaciji, da neke možda ohrabrimo da istupe sa nekim od aktivnosti, jer kažem, eto, mi smo prvi negde bili tu na udaru da osetimo, neki od naših prijatelja sa kojima komuniciramo i sarađujemo bili su vrlo otvorni, rekli, znate, takva i takva stvar, čućemo se i tako, dok su neki bili, da kažem, onako, ja, ništa se ne zna, ne možemo, nemoj da pitaš, onako, vidiš onako da je jako nezgodna situacija, tako da sam prosto poželeo da se pozabavimo sa ovom tematikom u jednoj situaciji koja možda nije najidealnija, ali da i u toj situaciji koja nije idealna postoje stvari koje je poželjno raditi, koje treba raditi, da nije samo employer branding, da kažem, benefiti ili taj Netflix koji je super, ili ne znam, nastup tako na konferenciji, da postoje stvari koje se radi u krizi. Pa, tako da sam ti ja veoma zahvalan na ovom razgovoru. I meni je bilo zadovoljstvo i mislim da je generalno lako je kad je sve lepo, znaš. Lako je da šetaš kad je napolju sunce, ali kad treba da prošetaš kad je kišno vreme negde da stigneš, znaš, a možeš da stigneš, mislim, sad, da li ćeš više ili manje da pokisneš, to je sada pitanje uticaja na ovu krizu. Ja bih se ovde nadovezao na ono što smo pričali na početku, ti i ja, da bi mi ovde iskoristili možda da za sve naše slušaoce da možemo da napravimo mali poklon od strane Storylinea za, recimo, dve kompanije koje se jave tebi, Vlado, ili kako već to ti organizuješ, da možemo da damo neke besplatne konsultacije u smislu jedan na jedan sa mnom, sa Storyline timom, i da možemo da pokrijemo neku temu i možda da konkretnije pomognemo u ovoj situaciji. Ne, ja sam ti zahvalan na tome, ali eto, neka bude i to nešto onako malo zvaničnije. Znači, dve kompanije ili dva neka employer branding menadžera iz nekih kompanija koje se jave na info@digitalk.rs. Mi ćemo ih vrlo rado povezati sa tobom, Nenade, i tvojom ekipom, pa eto, i da na taj način doprinesemo da neko malo više nauči ovoj oblasti i da napravi taj neki pomak, jer to je suštini i cilj Digitalka, da napravimo neki pomak na tržištu i da ljude koji rade u industrijama kojima se mi bavimo, da im pomognemo sa ovakvim razgovorima. Pa, tako. Mi generalno, mislim, cela industrija je u povoju, to ono što smo rekli. Ovakvi iskoraci su jako važni da cela industrija dođe na neki nivo održivosti, lakše održivosti, značaj i tako dalje. Znači, ono, mi smo spremni kao Storyline, mi smo identifikovali nišu, ja kažem, ono, držimo dah negde, što bi se reklo, dok stvari ne legnu, i jako nam je važno da se susrećemo sa ljudima koji dele naše vrednosti i koji shvataju važnost i značaj svega ovoga, i zato smo i mi spremni da podelimo svoje iskustva, mišljenja, i evo, video se i sam vrlo otvoreno pričamo na sve teme, ne, čak i neke naše metodologije pristupa i tako dalje, vrlo otvoreno delimo sa drugima, jer je značajno za razvoj cele industrije generalno. Još jedno veliko ti hvala na izdvojenom vremenu, zaista uživo u ovom razgovoru. Meni je bilo stvarno sjajno, nadam se da će i publici da se dopadne, pa eto, pričat ćemo na nekom drugom. Tu smo, bit će sigurno prilika. Dragi prijatelji, gledaoci i slušaoci, verujem da ste uživali u ovom razgovoru, dotakli smo se jedne veoma aktuelne teme, zahvaljujući Nenadu i njegovom timu, eto, bit ćemo u mogućnosti i da pomognemo nekim kompanijama koje nam se budu obratile sa besplatnim konsultacijama, tako da ne oklevajte, pišite na info@digitalk.rs, na isti mail možete pisati ukoliko imate bilo kakvih sugestija, pitanja, kritika, predloga za neke teme u kojima želite da pričamo, ili neke sagovornike koje želite da dovedemo. Vrlo smo blizu našeg događaja u Zrenjaninu, ne zaboravite da čekirate to, verovatno vam tokom celog dana i izlazi na društvenim mrežama 20. i 21. april e-commerce days, najveći e-commerce događaj tokom godine u zemlji, od 21. do 23. aprila Digitalk konferencija u Zrenjaninu. Zaista, programi za obe celine su fenomenalni, ja vam sugerišem da pogledate i da se prijavite čim pre,
pa se nadam da ćemo se družiti uživo u Zrenjaninu. Šta još reći, svakako, znate da vam uvek napominjem, nama to puno znači, pretplatite se na naš YouTube kanal, ukoliko više volite da nas slušate, ja vas samo podsjećam da smo prisutni na svim streaming platformama. Tako da, na samom kraju meni ostaje još samo da se zahvalim svim onim kompanijama koje su prepoznale vrednost u onome što, što radimo i što su podržale rad Digitalk podcasta. Na prvom mestu MTS koji je pokrovitelj Digitalka u 2023. godini. Naravno, veliko hvala našim partnerima Ananas e-commerce-u, OTP banci, Mastercardu. Tu su svakako naši prijatelji iz ideje online. Ne zaboravite kada njih pominjemo da važi promo kod Digitalk 500 koji vam daje mogućnost da ostvarite 500 dinara popusta prilikom vaše kupovine. Naši prijatelji iz Samsunga su takođe i u ovoj epizodi sa nama. Pročitajte sve ono što imamo u opisu epizode kada je u pitanju njihov model Samsung Galaxy S23. To je, da kažem, model koga volimo da ističemo i koji nam pomaže u realizaciji ovih epizoda. I naravno, sam kraj, drugari izdavačke kuće Finesa. Dvoje vas ćemo nagraditi sa dva primjerka knjiga iz njihovih izdanja, a za sve vas ostale ostaje da važi promo kod Digitalk koji vam omogućava 10% popusta na Finesinom sajtu. Vidimo se naredne nedelje. Ćao!